Pre skoro 20 godina ovde sam prošao pored doma zdravlja. Jedna žena je primila injekciju ovde i došla je ovde do ovog mesta i pala. Kad sam to video, ja sam ju dao jedan blok od neke keramike, da ona sedne. Onda sam rešio posle tog događaja teškog da napravim zahtev za neku donaciju da se ovde u Stopanji nešto uradi. I donacija je stigla. Ali je stigla preko javno komunalnog preduzeća u Stopanji na kojem je čelu bio Biva Ristić. Bilo je to 5.000 dolara, tako su to Amerikanci bili odredili, a to je bilo posle bombardovanja da se malo peru. I onda sam ja nacrtovao projekat, pa sam ovako ovde bio spomenik već postavljen, pa sam jednu stazu nacrtao da ide za naše selo, tamo u Donju Malu, pa ovde jednu klupa da bude, pa ovde jedna staza za autobusku stanicu, pa ovde da bude jedna ovde prema benzinskoj pumpi i ovde da bude kružna staza oko ovog spomenika. I onda šta je bilo? A ovde sam nacrtao da ta staza ide i da tamo spojimo sa crkvom. Niko to posebno nije imao problema. Međutim, neko je to tužio, šta se to radi u Stopanji, kome to pare idu i tako dalje. Oni misli da sam ja pare pokrao. I odavde, evo sam da vam kažem, odavde, evo vidite odavde, to je trebalo da se bude, da se poveže sa crkvom. Nažalost, to nikada nije urađeno, jer uvek ima izdajice naroda. Evo sad kako izgleda taj park. Jednom godišnje ga očiste i propast. U drugom delu, ovamo je crkveni park i to se redovno održava. Kaže se sveštenik da ima dosta posla oko toga i to je u redu. E sad, mene kažu da će ovde ponovo da postave ogradu, što se ja apsolutno ne slažem. Ovo je park Stopanjski i to je jedan plac koji je nedeljiv. Jer 1900 i neke godine to je bio jedna parcela i sad su ga to izdelili, pa uzeo dom zdravlja. Onda je interesantno da je u to socijalističko vreme neko voleo da tu bude benzinska pumpa, pa je tu napravljena benzinska pumpa. A na tom delu, baš ovde, od benzinske pumpe do tamo drugog kraja, to je bilo fudbalsko igralište našeg sela. Narod je tu dolazio i igrao se fudbal. Eto, tako nam je to. A jedno vreme pretilo je da i ovo se pretvori u građevinski prostor i da se naprave lokali. Ja zameravam vlastima u Stopanji i opšte interesenih zbog čega jednom godišnje ovaj park čiste i to pred pečenjadu. A kad u Trsteniku dođu nove sprave, oni ne znaju gde ću te sprave, gde da doteraju, pa doteraju Stopanju. Pa evo ovde nekog vožđa doterali, jedino deca što koriste to je ova ljuljaška i a bile još jedna druga, polomljena je i to niko ne opravlja. A ovdje ime klupe, jedna, druga, treća, četvrta, peta i tamo šesta. A da vam kažem, tad su na vlastima bili žuti, mi ih zovemo žuti, pa su bile klupe ofarbane žute. Pa onda je došao tamo neki radikali, pa smo onda ofarbali to u zeleno.
E, sad su došli, pre mnogo deseta godina, došli su naprednjaci, e, oni nisu ništa to uradili po tom pitanju, da ofarbaju to makar u neku njihovu boju. Eto, pozdrav iz sela Stopanje, nadam se da će ovo da bude malo drugačije, što ja malo u sve to sumnjam. Još jednom, da vidite spomenik ratnicima poginulim u Srbijanskim ratima 1912. 1918. godine. Ljudi koji su svoj život dali. Ove godine smo trebali da dođemo i ovde da upalimo sveću njima, da se setimo svi koji su na Kamakčalani izginuli i ostalim delovima Srbije. Ali, nažalost, vlast to po tom pitanju ništa nije učinila. Jer oni su sad glavni, a ovi što su izginuli, pa to nije bitno uopšte. Zahvalno potomstvo sela Stopanja.